Nalazimo se u dečijem dispanzeru i sa doktorkom Angelinom Kostić-Gavrilović govorimo o dojenju beba. Doktorka, za početak nam recite zbog čega je majčino mleko najbolje? Majčino mleko je, što se ishrane tiče, više od ishrane. Praktično je eliksir za bebe. Ono bebu hrani, poji, daje joj imunitet, jer beba kroz majčino mleko dobija pasivne imune ćelije i zadovoljava je u emotivnom smislu. Znači, u svakom slučaju je najbolje kad je beba na majčinom mleku. Majmino mleko je promenljivo u zavisnosti od uzrasta bebe, čak i u zavisnosti od trenutka podoja ono se menja, jer zadovoljava u najboljem smislu bebine potrebe. Znači, prvo mleko nakon rođenja zove se kolostrum, jer ima veći postotak belančevina od kasnijeg mleka posle mesec dana, a ono potrebno je da ima povećan postotak belančevina da bi beba brže napredovala, da bi brže dobijala u telesnoj težini. Zato bebe u prvom periodu, u prvih mesec dana, u drugom mesecu, u trećem mesecu brže napreduju u telesnoj težini nego kasnije. Posle, od prvog meseca života, znači posle mesec dana dojenja, mleko postaje ne tako više providno kao što je kolostrum, nego zrelo i belo. Ono je drugačijeg malo sastava, ali opet zadovoljava potrebe bebe. Čak i u toku dojenja, znači od prvog trenutka, podoj obično traje 20 minuta, do kraja podoja ono menja svoj sastav, što je izuzetno bitno. Znači, rekli smo, zadovolji nutritivne potrebe deteta, zadovoljava žeđ deteta, emotivne potrebe jer je uz mamu i takve bebe su zdravije jer imaju pasivno stečen imunitet od mame. Da li postoji neka adekvatna zamena za majčino mleko ako, na primer, majka neka nije u mogućnosti da iz različitih razloga doji svoje dete? Ima puno adaptiranih mleka trenutno na tržištu. Znači, ta mleka se i zovu adaptirane formule, jer su formule prilagođene majčinom mleku. One sigurno ne zadovoljavaju sve potrebe ove koje smo prethodno pomenuli, ali one imitiraju te potrebe. One su formule su pravljene od kravljeg mleka, izmenjene i po sastavu najsličnije majčinom mleku. Određene formule ja ne bih pominjala, jer bi to sad bile nekakve reklamne stvari. Gotovo sva ta adaptirana mleka su dobra i u svakom slučaju bolja od kravljeg mleka. Kravlje mleko je ipak za teliće, a za bebe je pre svega mamino mleko, pa ako mama nema mleka ili nema dovoljno mleka, onda i adaptirana formula, adaptirano mleko. Na tržištu ih zaista ima puno i ima izbor za svakoga. One se, kao i mamina mleka, razlikuju malo po ukusu i sad bebe imaju dobro razvijeno čulo ukusa i ako beba prihvati određenu adaptiranu formulu, onda je naravno ne treba prevoditi na drugu. Na drugu formulu je prevodimo ako ima problema u bilo kom smislu, ako se nije prilagodila, ako ima neke nutritivne ili digestivne probleme, tada. Inače ne. Ukoliko imate neke nedoumice u vezi sa dojenjem ili vam je potreban savjet, možete se obratiti lekarima dečijeg dispanzera Doma zdravlja.